Ovim povodom na ovu temu gost Euronewsa je Đorđo Kafijero, generalni direktor i osnivač konsultantske kuće Gulf State Analytics iz Vašingtona. Hello, Mr. Kafijero, and thank you for joining us. Dobar dan i hvala što ste sa nama u emisiji. How realistic is to have talks Koliko je realistično da se priča o dvodržavnom rešenju dok traju žestoke borbe? This is To je potpuno nerealistično. Čak i da nisu u toku borbe. Svi koji su pošteni znaju da trenutna izraelska vlada sastavljena od ekstremista i fanatika neće napraviti nikakav ustupak Palestincima. A kamoli da omogući bilo kakvu državnost Palestincima. Ta priča o rešenju sa dve države služi tome da se stvore određene slike i percepcije iz političkih razloga, ali to nema nikakve veze sa stvarnošću. Pre promene političke većine u Izraelu nema, dakle, preduslova za bilo kakve mirovne razgovore. Hajde da jasno kažemo nešto odmah, sada. Pre 7. oktobra, pa čak i pre nego što je došla na vlast ova koalicija, nijedan politički komentator koji je bio realan nije očekivao da Izrael pristane na palestinsku državu bez da Sjedinjene države izvrše pritisak na Izrael. Danas nema nikakvog pritiska Amerike i nema u Izraelu bilo kog dela biračkog tela koji bi zaista podržao neko stvarno rešenje koje bi donelo mir i trajnu pravdu na koji način bi bilo rešeno palestinsko pitanje. A sada kada čujete tu ideju o dvodržavnom rešenju o kome se priča, koje bi bilo najverovatnije rešenje, koja ideja, koncept Ujedinjenih nacija iz 1947. ili sporazum iz Osla 1993. ili nešto treće? Ono što Bidenova administracija potpuno očigledno, pardon, ono što Netanjahova vlada želi, je trajni apartheid u kontekstu jedne države. Rukovodstvo u Izraelu je jasno stavilo do znanja da oni jednostavno žele da što više Palestinaca izađe iz Gaze, iz Palestine, što je premoguće. Netanjahova vlada želi da Izraelci okupiraju Gazu i oni zapadnu obalu, istočni Jerusalim, takođe smatraju kao delom Izraela. Problem u Vašingtonu je da iz političkih razloga američko rukovodstvo jednostavno ne može da izađe i da kaže da se slažu sa tim rešenjem jedne države u kome postoji režim apartheida. Samim tim, Biden i ostali u Americi igraju tu igru koju pričaju o dvodržavnom rešenju, ali kad Izrael uradi nešto što to rešenje čini nemogućim, u Vašingtonu ne postoji volja da se izvrši pritisak, da se primora Izrael da istinski krene u pravcu tog dvodržavnog rešenja. Donald Trump je imao taj plan 2020. E sada, pošto on ima određene šanse da se vrati u Belu kuću, da li mislite da će Izrael sačekati da vidi ko će dobiti izbore u novembru? I s druge strane, da li mislite da će Bidenova administracija pritisnuti da se do tada postigne nekakav sporazum? Da budem iskren, ovih dana je teško uvideti neku razliku u tome kako Biden i kako Trump se bave pitanjem Izraela i Palestine.
izraelsko rukovodstvo, siguran sam bi više volelo da Trump dođe na vlast, da bude u Beloj kući, delom i zbog toga, zbog njegovog pristupa Iranu u njegovom prvom mandatu. On je imao tvrđi stav prema neprijatelju Izraela broj 1, dakle Iranu. Ali kada se radi o pitanju Palestinaca i različitim predlozima koji je Trumpov tim imao sa Jaredom Kushnerom ili sadašnji Bidenov tim, ja ne vidim neku razliku. I ne znam koliko razlike vidi izraelsko rukovodstvo. Da li mislite da je američka podrška Izraelu ograničena na neki način? Da li ima neke limite i da li smo blizu toga? Kada pogledate demografiju u Sjedinjenim Državama, među Amerikancima mlađe generacije, kao i među Amerikancima koji nisu beli, mnogo je više simpatija prema Palestincima i mnogo manje podrške za politike Izraela i za američku politiku u podršku onome što Izrael radi u smislu okupacije, etničkog čišćenja, genocida nad Palestincima. Shodno tome, na kraju, kada Amerikanci starije generacije, koji su uglavnom belci, kada njih zamene mnogo raznoliki i mlađi Amerikanci, verovatno će doći do zaokreta u spoljnoj politici Amerike prema Izraelu, ali to se neće desiti idućeg meseca, iduće godine. To je priča o tome kako bi američka spoljna politika mogla se promeniti za 10, 15, 20 godina. Thank you, Mr. Cafiero. Thank you.